Fajt. Kišlova utoka, cilje brza šmekerica utoka, gledaj, juhu. Smeješ se, fajt. Sad zove ja telefon nekog i reketiraj ga. Jeli, brate, si mi strmio pare, bre, pa ti neki normalan, bre. Pa bre, ne bro, pa bre, reket, brate, po 50 eura ima svaki dan, daj, ima ti barim cevo, da bre. Dođi vamo ti, vadi pare, bre, vadi pare. Vadi pare! Vadi pare, nema ti pukne pička, vadi pare. Alo, bre! Vadi pare, majmune mali. Daj pare, bre! Obeži, pičketira, sad će ga ubijem, brate. Uidu pičku, od pak idu. Reket, reket! Vodi pare! Šta da platim? Rekit, rekit! Alo, skače! Limuzino! Limuzino! Molim, limuzino! Paj, paj, neša! Šta je, pider, piš! Koja si bez svoj kola, a? Je li ovaj možda? E, ovo ti je 26, ono je bilo veće. Jeli? Ja sam rekao 307, nisam rekao 206. Ono je bilo 307. A ne bi da pogledali.